Pozdrav ljudi. Evo ovog puta vozim objekta 140. Pa ovako, mapa Erlenberg. Donja strana, normalno idem desno, jer levo ne bi se lepo probao. Kao isto što i s druge strane, nije pametno ići levo. Tako ni ovdje, to je s ove strane već i može. Ali sa one strane teško. Pola tima, dobro, bili smo onako baš pravilno, da kažem, raspoređeni. Pola tima na jednu stranu, pola tima na drugu stranu, pa šta nam Bog da. Bulldog umjesto da ide da spotuje, odlučio da beži nazad, vjerojatno da snajpuje. Pošto je Bulldog naravno odličan tank za snajpovanje u 40 partijama. Znači ja moram da budem prvi. Dobro. I Bečet. Bečet čak i spotuje. Evo ga, prva žrtva, evo je prva žrtva, druga čeka. Vrlo ću ja bouncujem. Da, normalno. Ovu partiju sam davno i igrao, tako da ne seća se tačno šta se dešavalo. Tako da bit ću iznenađen koliko i svi vi, kao i da nisam ni igrao. E50. Ne bih hteo da izlazim mnogo, pošto verovatno ima nešto na A0. Pa da, jak tigar. Možda mogu da ga gađem. Mogu, ali neuspešno. Ali, ako siđem dole, mogu da gađem E50M. E50, običan, tier 9. Dosta sigurnije. Bounce me. Možda, čini mi se da imam mali top. Nisam baš siguran. Trekujem ga. Da, imam mali top. Sorry. Nebitno. Nebitno u stvari, skroz nebitno. Probat će da me ramuje. Dobro. Nije mi mnogo ni uzeo. Ali je platio. Što pre da smaknem ovo čudo. I pravo na bazu. U stvari... možda i ne, vidjet ću. Nije čak, ovo nije bio ni pogodak. Što sam pogodio, ne znam. Dobro, ovaj je ovdje i dalje. Nije mogo da pobegne. Ne bi baš da ga napadam. Ne bi da primim shot bez veze, a mogu da je lepo da ga pucam isto. To je to. Toliko njega. E vidite, toliko od ove njihove strane, tj. S naše desne strane. Sam bio gornja strana, ne bi išao tu nikad, jer evo kao što ste vidjeli 4 tenka, 5 koliko su bili, izginulo su vrlo lako. To što je ova strana laka za pušovanje, kao i što je strana linija 1-2 laka za pušovanje sa gornje strane, kao što oni sad radi, kao što nam ubijaju sve tenko. Iako smo bili raspoređeni pola-pola, čak i da su oni bili raspoređeni pola-pola, opet bi izgubili tu stranu. Ovaj lik me ignoriše. Slobodno. Nije problem. Plašim se samo VTA, to je negde sigurno. A i oni sada počnu da se vraćaju nazad. Evo, prednost mi je bila što sam i dalje skoro full HP. Osim ramovanje, osim što sam izgubio HP od ramovanja od E50. Nikome drugi nije ni pucao, niti dirao. Zato sam i ovo koji prišao. Da sam imao manje HP-a, ne bi došao do ovdje sigurno. Ma da. Tirao sam ja tigr. Svi su ga koncovali. Ajja. Ništa, moram da priđem. Ali, čeba, tu je VT. Tu je Indijan, ne počne da puca, he, koliko mi je skinuo? 10. A, skinuo mi je 10. A dobro, bar se trudi. To je bitno, trud. Indijan će se da proba. Ja sam bouncovao, logično, normalno, a on, normalno, logično, nije bouncovao. Moj lik i dalje puca, he.
Taj he, mislim, ne... Bolje mi je što puca her bi vjerojatno probio svaku, ali to toliko nervira. To nije normalno. Pomislio sam da će ovaj da ide u vodu da se udavi, ali neće. Hvala mu na tome. Još jedan kill. Ovo je bilo malo glupo što su naši probali da kepuju, pošto su skroz na otvorenom, a svi ih imaju. A opet nekako im je uspeo taj kep. Evo već 65%. I čak izgledalo kao i da će da... da... da iskepuju do kraja. A, nema više običnih AP, APCR granata, znači posle ovoga moram da pucam hit. Uspio je to da resetuje pri kraju i to je odlično, šansa za još damage-a. Kao da do sad nisam dovoljno skupio. 7000 damage i 6 kila. Flankujem je stotku. Samo se nadam da niko neće da ga probije. Neću ni ja da ga probijem jer ne znam da ciljam. E, dobro, bar sam uzeo jedan shot. 7635 damage-a, 6 killova. Možda sam imao nešto malo spottinga i to je to. Hvala na pažnji ljudi i vidimo se u sljedećem klipu.